I dok cela Srbija s nestrpljenjem iščekuje večerašnji nastavak Masterchefa, borba za pobednika se zaoštrava. Nedavno je iz najvećeg kulinarskog šou programa eliminisan treći takmičar, kako je doživjela eliminaciju i koliko joj je značilo učešće. Naša gošća je Ivana Ostojić-Kikana. Kikana, dobro jutro, dobrodošla, izvoli. Moj kolega Goran koji te dovezao je stigao da mi pošalje poruku, rekao je devojka je predivna, ali ima veliku tremu, molim te polako s njom priča i ona iz naše kraja, iz Koceljeve. Šta kažu u Koceljevi za tvoje učešće u Masterchefu? Hajde, krenemo od toga. Jako su ponosni, srećemo se na ulici, čestitaju, žao ime što sam ispala. Tako. Jesi li imala komentare tipa nisi trebala to što nisi dodala ovaj začin, trebala si ovo, pa znaš li kako je kod nas, kakva je tradicija? Ne. Ne, Nisu se mešali, da, baš su bili zadovoljni, bodrili su, gledali. Tako šta su govorili članovi tvoje porodice, tvoji prijatelji? Šta su ti govorili pred svaki novi izlazak pred sudije? Podršku sam puno imala, apsolutno, i od prijatelja i od porodice. Očekivali su da ću ostati duže. Ja sam očekivala da ću ostati duže, ali prosto nije se dalo. Nisu ti davali kulinarski savjet, to me jako čudi. Šta to znači? Da ti kuvaš bolje od svih? Ne, moja majka je veliki kritičar i nas dve kad uđemo u okršaj, to je onda, nema sudije koji može to da izvuče. Tako da prosto gledala je da bude suzdržana i čak je kao... Majka je gora od sudija. Ne moram ja ni da gledam. Da, da, da. Aha, dobro. Nakon što je saopštena odluka da ti ispadaš, tvoj suparnik Nenad se najpre izvinio. Da, to je bilo jako simpatično. Da, ali ja raduj se, ali malo čekaj mi kao, ja neću da idem kući. U tom trenutku nisi bila svesna toga šta se dešava? Ne, ne. Ja kad stanem ispred sudija, apsolutno sam odsečena od svega, odlutam negde i samo čekam. Šta si se pravila? Koje specijalitete? Na šta si najponosnija? Šta ti je najbolje uspjelo, mogu tako da kažem? Tokom takmičenja? Da. Ona prva u top 16 kada smo ulazili, kada smo imali prosječnu potrošačku korpu. Da, ja imam ovde lazanje, punjene paprike, musaku sa tikvicama. To je inače što volim da spremam. Da, to je inače volim da spremam. Sa pastama eksperimentišem, to mi je posljednja faza. Takmičenima je vest o tvojoj eliminaciji teško pala, pogotovo nekim od njih, evo, Milani i Milici, koje su završile u suzama. Koliko ste se vi uspjeli vezati jedni za druge? Jeste li sklopili takva prijateljstva koja će trajati nakon završenog Masterchefa? Neverovatno, ali da. Da? Ja kad sam kretala, kad sam se pakovala, namera je bila da se ne družim ni sa kim, prosto nisam takva osoba. Kad smo došli tamo, već prvo veče su se tako izdvojili neki ljudi, drugi dan, treći dan, ne razdvajamo se. I eto, prosto se desilo i mislim da je jako važno na koji način odlaziš iz jednog takvog takmičenja. A čija eliminacija je možda tebi do sad najteže pala? Kog takmičara je bilo takvih takmičara, takvih izlazaka? Pa, s obzirom da sam u posljednje dve bila ja, prethodno, kada je Bogdan ispao, tad je bilo dosta teško zato što smo svi mi iz te mlađe ekipe se našli dole i onda ne želiš da iko ode, ne želiš da ti odeš i to jeste onda teško, ali prosto meni je sada ovo, kada sam ispala, jako bilo bitno da Martin prođe. I radovala sam se kao za sebe. Od početka sam sa Martinom, od prve audicije. Družimo se i podržavamo, učimo zajedno, tako da znam koliko vredi i koliko zaslužuje da ostane. I navijaćeš za njega? Apsolutno. Do kraja šova? Da, apsolutno. Misliš li da on može da pobedi? Da, ja verujem da može. A ko su najbolji kuvari pored Martina? Među takmičarima na njih mislim. Ja to ne posmatram tako. Mislim da mora baš da se bude kompletna ličnost. A šta to znači? I da dobro kuvaš i da nesebično deliš svoje znanje, da prosto nemaš, da nema sujete. A ima? Mislim da je to jako bitno. Ima, da. Ko je najsujetniji? Jel možeš sad to da kažeš? Pa ne znam kako će biti u daljem takmičenju, ali ja sam sa Ivanom negde imala malo problema oko toga. Na kraju smo zapravo rešile to,
Ali ima posebno kod starijih takmičara. Verujem da sad mnogi gledalci od tebe žele da čuju neki recept, šta ti je bilo najdraže kada si spremala, šta ti je bilo najteže ili da daš njima neki predlog ukusnog doručka, zapravo užine ili već ručka. Mnogi veruju da pripremaju sad već ručak polako. Pa lazanje svakako. Lazanje? Da, mislim da je to onako... Tradicionalno srpsko jelo. Ali univerzalno, apsolutno. Ne poznajem nikoga ko ne voli lazanje. Pored lazanja? Ovo nešto slatko. Slatko? Da, nešto slatko. Neke baklave ili nešto kremasto, neki mus čokoladni. Interesantno za tebe je da si po profesiji master istoričar umetnosti. Da. Pa kako ti onda kuvanje doživljavaš? Da li kuvanje doživljavaš možda kao neki vid umetnosti, da to sve bude usklađeno, da se zna početak i kraj? Apsolutno. Kuvanje jeste umetnost. I prosto kroz... Imamo tu jednu granu nauci, gastroheritologija, koja se bavi zapravo izučavanjem gastronomije i nasleđa prosto. Imamo onda od antičkog doba još tu predstave hrane, kuvanja na freskama, u rukopisima iluminiranim. Takođe ukazuje na socijalno dešavanja. Znači, tvoja profesija ti je i tekako pomogla u takmičenju? Apsolutno. Pa mislim da je fine dining sam po sebi zapravo umetnost i da je to baš onako umetničko delo. A šta se u Koceljevi jede? Imate festival zimnice. Ne jedete samo lazanje. Možda su dobre lazanje sa ajvarom, pošto ste poznati po ajvaru. Da, to može da se kombinuje. I takmičenje u ajvaru se tradicionalno održava u Koceljevi godinama u nas. Iako je posvećena manifestacija. Imamo i kotlić tamo. Uvek su okršaj i tu. Gulaši se prave. Jeste, tako da, pa zastupljeno je domaća hrana, sarme, punjene paprike. Sve što može da se zalije dobrom šljivom je dobrodošlo. I šljivu imate. I šljivu imamo. Dobro, za kraj tvojeg gostovanja, šta ti je donelo takmičenje u Masterchefu i po čemu ćeš pamtiti svoje učešće u njemu? Predivno iskustvo. Ja mislim da i dalje zapravo nisam svesna svega što stiže. Donelo mi je prijatelje. Definitivno mislim da su sklopljena neka prijateljstva. Radila sam sa vrhunskim kuvarima. Imala sam priliku da vidim na koji način oni rade. Koji je možda najdragoceniji komentar koji si dobila od njih? Jesi li dobila neki koji ti ovako posebno prijao? Da sam hrabra. To je bio komentar na prvoj audiciji, tako da to je nešto što je meni značilo. Zanimljivo je što ljudi na ulici prepoznaju kao... To nisam očekivala. Ali ne traže recept, jel? Ili da, tako da to je bilo dosta čudno. Sve u svemu lepo iskustvo. To mi je bilo bitno da zaključimo. Kikana, hvala ti na gostovanju u jutarnjem programu, pa se nadam da ćeš nam ponovo doći u gosti da pričamo da li o istoriji umetnosti, da li o kuvanju. Naćemo mi temu za tebe.